preduzeća, pa i javno komunalno preduzeće najviše dve tačke što se nalazile na dnevnom redu danas, to je izmjena plana detaljne regulacije. Dugo su ljudi u Manovu, dakle, dugo im je obećavano da će rešiti problem vodosnabdevanja i ova vlast je išla i 2017. godine, davala razne obećanja, pa i prošle godine su bile razne obećanja i evo, do dana današnje meštani Manova nemaju rešenu situaciju sa zdravopijućom vodom, što je potpuno, dakle, nedopustivo. Ovi planovi, dakle, danas koji su usvojeni, govore, dakle, da oni mogu biti rešeni na neki način, međutim, rezultat je pokazao da mnogi planovi su usvojeni, na kraju realizacije izostane. Drugi plan, dakle, kada je u pitanju plan izmene plana detaljne regulacije u selo Pun, dakle, taj deo treba da reši problem vodosnabdevanja meštana Ivanjika, međutim, ono što jeste suština, dakle, treba reći da je to, da decenijama ova lokalna vlast ide i skuplja glasove po selima, tako što im obećava da će rešiti problem vodosnabdevanja, i evo, tek posle 10 godina raznih obećanja, ta tačka je došla na dnevni red. Hvala puno, učili smo da